Dobro večer. Dobro večer. Kako ste se, dobro? Odlično. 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 Vi stanujete tu, u ovoj kući? Tako je. Već ne znam koliko, desetak dana. Ljudi pa, ima, iz ovog kraja zovu, kažu da ne mogu da izdrže više od mirisa, da ne kažem smrade. Imamo malu bebicu, evo, da ne vi. Da ne možeš prozor da otvorimo. Ne možeš prozor da otvorimo. Da se izlucira. Ni ovamo, ni nigde. Mnogo smo, mnogo. Ja stvarno ne znam šta... E, znate šta se radi? Čuli ste? Kopaju tu kože, vecetija, nemam pojma. A gde je to baš? Tu je, ono se vidi kad je dan, ono se vidi... E se vidi? A, ima i blizuci natrpano. Ovde baš? A, nije, iza, e, tamo, ispred svetla to ovo. To je koliko od vas daleko? Pa, nek 50 metra ima nek. Samo? Pa, ja bar mislim ima. Pa šta rade, ste ih gledali? Kopaju. A ove kože su... To je unutra, bačno? To ima 3 metra dole u sisano, ne znam. Stvarno mi nije pa, nisam znam. Kože duboko i oni šta sad rade? Iskopavaju ih ili? Kopaju. I, pa ne znam, ne vidiš odam, samo vidim brežulce neke. Pa je li izbacim, gde izbacim? Je li teraju negdje? Pa nisam vidio da iskaraju. Nisam vidio, stvarno. Nisam. Ne znam. Gde to ide i ide li negde, ne znam. To je bio Dragošani? Dragoš, da, jeste. Od kad vi živite ovde? 12 godina, 13. Ovo sam kupio. Dečko, dođe i ti. O, ne mogu, ja sam kamer. Izvini, ne mogu, ja sam kamer. Pa imaš bebicu? Imam. E, pa šta radite? Ništa, spavao. Zatvarate prozor? Ne smemo. A kad se najviše osjeća? Pa kad kopaj? Vetar, kad une vetar na vam. Kad žale se sve tu iz pa žale se nasilje. Svi kukaju. Pa ste pitali, su rekli dok neće tako? Koga da pitam? Koga da pitam, ja običan građanin, koga da pitam? Ne znam gde da se obratim. Ne znam. Ne znam, stvarno. Dobro. Ja sam osetio, dole više se da. Sad osjećam. E pa kad kako dole, vetar duva. Pa da, kako vetar duva. A i sad je nizak pritisak. Sad baš i nema toliko, ali... Sad nema, da. Mm. Ali tamo dalje ima, moguće da vetar na tu stranu duva. Pa sigurno ima, sigurno ima. Dobro. Pijete kafu, prijatna kafa. Hvala. Hoćete kažete kako se zovete? Zoran. Hvala Zoran, evo vam ruka. Prijatno, svako dobro. Hvala. Tata, srećno, čestitam. Hvala, hvala. Muško, žensko? Žensko. Devojčice. Da. Devojčice. Majstori prave devojčice. Žive li? A gde kažete, tu blizu? Nema 50 metra. To treba danju da se dođe. Jeste vi znali da će ovo da se događa? Ne. Jer vas neko obavestio, dobar ne, dan, to sam rekao na početku, u narednom periodu će ne. Se to i to? Ne, ne. Niko nas ništa nije obavestio. A šta kažu komšije tu? Pa, smrdi. Ne, bar da dadu informaciju do kada će tako da bude. Oni su dali neku internu informaciju radnicima svojim sam. Nemam pojma. Stvarno ne. Dobro, Zoran. Hvala još jednom lako vas. Vaše prijatno. Prijatno.